ekipa danas opet radimo jednu reakciju, ali ovaj put vidi reakciju na moj, ne pesmu, neko video da planaju. Oni koji se prije planaju sa mesecem tebar ili oktobar da naprave. Mada vidite koje se video imam, evo. Da uplanimo. Znači, Mickey Planner 2022-2023. Jo. To je moj reklama.
dobro, dosta. Ni ekipa. Danas radimo... Danas radimo jedan mali prank, a to je... Ulazimo ovde i stavit ćemo akice... Odnosno, u kocku. Nećemo tu, nego... prvo ovde. I stavit ćemo... veliku kocku od izgleda. Super stvar je što mom bratu to ćemo nabiti sliku. Danas ću prekovati mog brata, tako što ću, već znate, stavit ću kocku kao kukira i prekovati kao da je to neko glava. To ono baš kad smo se sreli svi ovo, da vidim da li imam prvo tu sliku. E, evo ga. Ali nije ono kod je ovo, tako da se to ne važe. Ali dobro, važe to. I ono u kocku, biće to sjajno. Samo da te berimo. Tako. Ču ostati. Mislim da je ovo prank. Spravo tako da... Zapretim mi sve sprankova i savjet. Malo sam iz sebe. A dobro, vidim da mi je ovo i prank uspio.
Pa pitamo se ja spremkova.